Oni jeste najmanji ansambl po broju, ali najveći po srcu, tako da meni je bilo jako lepo ovde, baš sam se dobro proveo, imali smo jedan baš lep, kreativan proces i ja se nadam da ćemo se opet sresti, da opet radimo zajedno, meni je bilo baš lepo, baš imam neke pomešane osjećaje i sreće i tuge pošto se rastajemo danas, a sreće pošto je publika baš tako dobro reagovala i nadam se da će se predstava dugo igrati. Pa da, mislim, zajedno smo radili predstavu i onda kad svi uđemo u jednu priču sa jednim ciljem, onda ne može da izađe loše. I ja mislim da ovaj ansambl ima puno potencijala, ja ne znam da li je ovo maksimum, ja mislim da ovi ljudi mogu sve, tako da nadam se da ćemo se sresti opet da vidimo da li je ovo maksimum.